ono ti imaš godina? To je 4, 5, ima li još, ima išta? Ima li pola? Ili je samo 5? A, 6. godina, jel? Ili je 5 puni? Jeste, duša moja. Evo, poštovani prijatelji, javljamo se, dakle, iz Gornjeg Vakfa. Došlo je vrijeme, ako voda, da putujemo sutra za Tursku. Ja i moj... Aydin. Kako prezime? Kovačević. Kovačević, koji ima godina 5. Putujemo oko Bog Dajšana, zahvaljujemo dobrim ljudima koji su nam dali podršku. Za kratko vrijeme, kad se porodica javila u naše druženje, evo zakazan je prijem. Sad smo razgovarali sa doktorom Rešadom i želimo da vas obavijestimo sutra u 11 sati ispred udruženja Džedžepa, ko Bog da putujemo. Idemo da vidimo šta se dešava u ovoj lijepoj, slatkoj glavici. Da li ima neki problem ili nema, šta god bude, mi ćemo ako voda da vam javimo. Doktor će nas samo dočekat u ime udruženja, u ime porodice, naravno. Želimo da vam se zahvalimo svima koji su nas podržali i koji će nam i dalje biti podrška, jer ne znamo kako će biti stanje. Biće nam sigurno potrebna i samo tretman dok se uradi. Sve ćemo da vam javimo i obavijestimo vam. Hoće li biti trebat kontrole, hoće li neka terapija, šta doktori kažu, mi idemo uglavnom na pretrage. Vjerujte da sam bolesna, malo poslije ovoga velikog humanitarnog koncerta za djevojku iz Travnika, koja je trebala s nama da putuje, ali je sad ona malo više u lošem stanju bila, pa ona nam ne ide sada, nego ide iza nove godine, ali evo, mi smo dobili prijem u bolnicu, kao Bog da sutra odlazimo. Jel' tako? Kaži sada ovako, s čime idemo? S čime ćemo mi da putujemo tamo? Hoćemo s aviona? S aviona. Aha, i teta Šira će sjediti? Gdje? Pa priča. A ja ću do tebe da sjedi i da ti pokaže Istanbul, važi. Aha, neće te biti... Znam ja. Aha, i samo da ti još nešto... Jel se možemo otvoriti? Može se onaj prozor da otvori. I evo da ti dam ovako jedan braco koji ima 7 godina, zove se Elkaz. Amar, dao mi je juče došao u udruženje Džerđep i dao mi 200 maraka da ti dam da sebi kupiš šta ti hoćeš. Masku, Jason i patike. Ma šta god, ma bravo. Eto, ovo je braco koji je iz Donjeg Vakfa. I eto, ja sam mu rekla da ću da ti dam to, da ti sebi kupiš šta hoćeš. Češ meni to jednu dati? Jao, duša moja, neću, ovo je tvoje sine, tebi je to dao braca. Ma kud nam odiš i dole? Evo je, i sutra sebi kupiš šta ti bude potrebno. Hvala Bogu, dragome. Eto, dragi prijatelji, tako da znate da je stvarno meni jako drago što odlazimo i što je došao ovaj trenutak da vidimo šta, da li pomoć. Evo, majka zna, ona će da najviše da kaže babo, kao babo, ono kašlje, ko da je njemu gripa. Pa evo, mi ćemo vas da pitamo sada kako se osjećate poslije kratkog vremena. Malo sam napeta, stvarno sam napeta malo. Jesi očekivala brzo? Nisam stvarno očekivala ovako brzo. Hvala za svaku podršku koju sam mi podržala. I što ću sad ovog puta, nadam se da izlječim svoje dijete. Borba već traje, kako smo ono rekli? Borba već traje 3 godine. Bez ikakvog pomaka, bez išta. A sad, ako Bog da, se nadam da će još kraj doći. Ako Bog da. Ovdje je njegov brat. Koliko ti imaš godina? 10 godina. A jel te drago što će dati? Ja imam 5. Bravo, sine. Tu je Nana, dakle i ona. A Nana ko naravno, da se bori i da je drago da je došao vrijeme, ali tako da se više... Ja sam vjerujem da vidimo samo rezultate i da vidimo šta je i kako je. Ako bude. Ja se nadam, ako Bog da, mnogima smo pomogli uz podršku, dakle, dobri ljekara tamo i tima koji nas je, pogotovo doktora Rešada koji se zauzeo sada za
našeg dječaka, da ako Bog da mi bez ikakvih problema tamo dolazimo. Želimo da se zahvalimo svim dobrim ljudima. Mi smo dakle od Luši pošto su vaši tamo iz Amerike rekli da će da nam pomognu. Skupili su novac, ali mi novaca nismo još dobili na naš račun, pa je naše udruženje Džerđer. Dakle, uz podršku imamo novca, ali nismo imali sav novac koji smo trebali. Mi smo odlučili da damo novac od udruženja Džerđer da bismo išli. Jer mi ne želimo da zbog novca prekinemo dakle ovaj odlazak. Tako da nije problem, ne hoćemo obezbjeđen avio, karte, plaćana dakle liječenje, po predračunu avans, obezbjeđen tamo prijem, dakle ne trebate se ništa da skirate kad sam ja tu. Ja samo želim zahvaliti Šidi koja je omogućila ovo ovako sve i bez nje ništa ne bi mogla. Ništa, da nije, ja bi dalje ovako. Ali vjerujte da mi je teško, stvarno bolesna sam, ali krenite ovako bolesna, nije mi lahko, ali ja se nadam da će ako Bog da i da ozdravim, jel tako, da će biti dobro. Ipak sam odlučila da idem i eto. Pa jeste, jer ovaj momak koji sjedi kod mene ovdje, pa ništa nema vrijednije na svijetu, jel tako? I ovaj, odakle ćemo ja iti ono da gledamo, bogati. Sad ćemo ono, otkrijemo prozor. Ja i gledam. I gledamo. I hoćemo i mahati ovako. Hoću. Kažemo, odešmo mi, ako Bog da u Istanbul i brzo se vraćamo. Mi se ko Bog da 26. vraćamo nazad, bit će se pretrage urađene, tako da. Hvala dobri ljudi. Ima li šta baba da kaže? Evo još, želimo da, pitam oca, poslije svega toga, poslije velike borbe za svoje dijete, da li ste očekivali brzo odlazak za Tursku i šta kažete na sve ovo? Prvo, da se zahvalim dobrim ljudima, svima koji su donirali za i prvenstveno udruženju Đerđev, teti Šidi, koja je organizovala za ovako kratko vrijeme odlazak, što se nismo nadali, ali eto, uspjelo je. Još jednom se zahvaljujem vam svima i udruženju i dobrim ljudima. Ja sam pitao na kubi masku Jason i crvene patke. Aha, crvene patke. Ja. Ako i ne bude ovdje, trašćemo i tamo u Turskoj. Važi, važi. Jesi kupio sebi jaknu? Nisam, nema. A šta si sebi kupio? Samo one treniku i ovako isto duše. Aha, dusacu. A nisi jaknu kupio? Nisam, nema. Nema je. Ma trašćemo tamo u Turskoj, važi. Baba mi je kupio, bila je velika. Ah, i sada jesi je zamijenu? Jer si ostavio za dogodini, ako Bog da, kad narastiš. Ha? Nije, ba se... dedi je daj. Aha, dobro, dobro. Aha. Dedi je taman, jel' de? Ukoliko ćemo ja i ti sutra da krenimo, ako Buda. Može oko 11. Aha, odakle ćemo? Hoćemo ispred Đerđefa da krenimo. Važi. Hoćemo li sebi nešto kupiti za pojesta? Ja. Šta ćemo kupiti sebi tamo da možemo jesti? A da priđaj sa tetom. Šta ćemo kupiti sebi za pojesta? Ili ćemo kupiti malo avionu, ovako da ti kaže teta Šida, imaš gore sandvič, imaš da kupiš sok, imaš kolač, sve imaš tu avionu. Ima kola. Ima i kola. Sve to bude u avionu, mi ćemo igrač kad one dođu. Imaš gore i WC u avionu. Ako budeš trebao ići, dakle, samo odiš sam, ja kažem ti. Mami. Važi.